Dobro veče, ja sam Ivan Momčilović, Odobašić, počinje Newsnight. Večeras gledate blokada bez incidenata. Šestočasovni protest u Novom Sadu obeležili govornici. Nikada zlotvora dosta. Suša mi uništi bostan. I led se prospe pred žetvu. A led je led. A jed je jed. I prekardašila. A pre toga, kad će se utvrditi odgovornost za urušavanje nadstrešnice u Novom Sadu? Sedamnaesti je dan od urušavanja nadstrešnice železničke stanice u Novom Sadu. Još jedna osoba preminula je od povreda, odgovornih za smrt 15 ljudi još nema. Kako se utvrđuje lanac odgovornosti? Šta je sa ostatkom stanice? Šta bi trebalo da se uradi da ona bude bezbedna? I šta je sa drugim rekonstruisanim zgradama? To su pitanja za građevinske inženjere Danijela Dašića i Aleksandra Opsenicu. Danijel Dašić nam se javlja iz Niša, a gospodin Opsenica je sa mnom u studiju. Dobroveče, puno vam hvala što ste ovde. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo prvo vama, gospodine Opsenica, pitanje. Dakle, sada, evo, prošlo je 17 dana, u javnosti smo čuli različite stavove, mišljenja, komentare o tome ko bi mogao da bude odgovoran, odnosno gde leži ta odgovornost. Je li ona individualna ili je sistemska, s obzirom na to da nemamo podatke, dakle, ne znamo do kraja sve detalje istrage koja se sprovodi. Individualna ili sistemska? Bilo bi jako dobro da nekako nađemo strpljenja i da dočekamo neki zvanični dokument iz istrage ili iz sasuđenja, kako već to bude bilo. Moramo da shvatimo da smo sada u jednom vremenu i procesu kada treba utvrditi činjenice. A činjenice će se teško valjano utvrditi ako svi dokazi ili svi dokumenti ne budu raspoloživi za istraživanje ili za utvrđivanje šta se tu desilo. Zaboravljamo da kada se desio incident, da su ekipe brzo došle da to sve raščiste, ne bili nekoga spasli. Ja želim duboko da verujem da su oni u tom procesu sačuvali sve elemente koji će možda biti i dokazi, a isto tako treba da shvatimo da u procesu istrage će biti nužno napraviti određena tehnička ispitivanja onoga što se srušilo u tom stanju, u laboratorijskim uslovima i, nažalost, treba vreme za to. Da. Hajmo da pitamo gospodina Dašića. Gospodine Dašiću, dakle, hajmo o procedurama, s obzirom na to da i ne treba i ne bismo želeli da utičemo ni na koji način na istragu, ali imamo u tom lancu gradnje, projektante, nadzorne organe, imamo investitore, imamo... Dakle, kada se desi ovako jedna stvar, u kom pravcu se gleda na odgovornost? Što se tiče građevine, situacija je vrlo jednostavna. Tu postoji to neko zlatni trougao u kome se nalaze projektant, izvođač i nadzorni organ. I sve odluke, sva odgovornost po zakonu o planiranju i izgradnji leži tu. Jednostavno, svi oni su po principu i po osnovi morali da budu stručna lica i morali bi da svoj posao rade sa dužnom pažnjom, kako se to tako pravno navodi. To znači da bez obzira da li je bilo projekta, manjkavosti u projektu, da li je bilo manjkavosti u izvođenju, da li je bilo manjkavosti nepostojanja prethodnog projekta, to sve uopšte nije bitno sa zakonske strane, sve su oni imali dužnost i obavezu da primete sve što nije bilo u skladu ili što nije odgovaralo stvarnosti i da shodno tome reaguju
i da spreče ovaj rezultat koji se sada desio, jer generalno postoji taj problem da mi ovde pričamo o stabilnosti građevina, a to je mali problem, jer građevine i postoje da bi bile stabilne i stabilnost je osnova svake građevine. Znači, čim se desilo ovo u Novom Sadu, to je definitivno odgovornost negde između ta tri elementa, ključne elementa, i to će definitivno neka istraga pokazati, mada u svakom slučaju ne treba nikako zaobići ni odgovornost političkog vrha, jer pogotovo ako gledamo zakon o planiranju i izgradnji, izričito se tvrdi da krivično pravnu odgovornost ima naručilac radova, zato ukoliko ne pre početka radova ne obezbedi kompletnu projektnu dokumentaciju i sve dozvole, znači ponavljam, sve dozvole za izvođenje radova. Da su naručioci radova, odnosno država Srbija, nadležna ministarstva, to odradili kao što treba, ta njihova greška i ta njihov propust bi je u suštini doveo do toga da svi ostali kasniji propusti se naređaju jedan za drugim i dovedu do ovog, nažalost, tragičnog događaja. Da, gospodine Opsenica, dakle, čujemo upotrebne dozvole nije bilo, odnosno nešto privremena upotrebna dozvola, to postoji? I da li uopšte objekat bez upotrebne dozvole može da se pusti u rad? Teško pitanje sa lakim odgovorom ili lako pitanje sa teškim odgovorom, ali sad smo svi pametni na kraju. Jel da, u zakonu piše da ne može javni, bilo kakav objekat da se pusti u funkciju bez upotrebne dozvole. A ko to odobrava na kraju? Evo, pa, svako na ko je taj nivou? Ko je zažmurio na činjenicu da nešto nema upotrebnu dozvolu, a da radi? Pa ovde jednog momenta je rečeno da je ministarstvo finansijer, a u ovom slučaju, pošto je ovo kapitalan objekat na neki način, i infrastrukturnog značaja i prirode, ministarstvo daje upotrebnu dozvolu. Dakle, ministarstvo je to koje je trebalo da kaže ovo ne može da ide u upotrebu, ovo ne može da radi. Ako se ne varam, ja mislim da je ministarstvo bilo nadležno da da upotrebnu dozvolu za ovaj objekat. Dobro, a šta u tom slučaju radi nadzor? Pa to sad više nema veze s nadzorom. Nadzor je završio svoj posao u tom momentu. Dobro, šta inače radi nadzor? Dakle, šta je on tu u tom lancu trebalo da vidi, a nije video? Uobičajeno da nadzor, mi to pojednostavljeno gledamo, kontroliš. Ali ta reč kontrola ima svoje duboko značenje i dosta je široko definisan. Recimo, za svaki neki ozbiljniji tehnološku akciju na gradilištu, nužno je da izvođač podnese nadzoru tehnologiju građenja ili izvođenja, što mi od domaćino kažemo method statement. I onda on to podnese nadzoru, nadzor to odobri ili ne odobri, ako ne odobri, vrati ga da se, kako da kažem, popravi, ali u nekom razumnom smislu, a ne samo da ga vrati iz čistog mira. I onda kad to počne da se izvodi, onda nadzor po tome šta je napisano, recimo, kontroliše kako se to izvodi. Dobro. Da li bi vama bilo logično, kao građevinskom inženjeru, bila logična činjenica da ni projektant, ni nadzor nisu imali uvid u prvobitni projekat iz 60-ih godina? Je li to uobičajeno? Može da se desi, nije ako ne retko. Je li to samo ako ne postoji ili? Samo čas. To što ne postoji, kakve to veze ima što ne postoji? Hajmo geometri, daljinomeri, idemo na licu mesta, iscrtamo sve to i onda na osnovu toga se dalje razvija projekat. Dobro. Šta to znači, nismo imali uvid? Dobro. U kom onda slučaju može da se desi? Šta? Da nemaju uvid u prvobitan projekat? Pa dobro, prvobitan projekat ili arhivski projekat se pakuje u neki arhiv. U principu treba da postoji negde zaveden pod brojem i da bude raspoloživ za neku potrebu kao što je bila ovom prilikom. A to što on nije postojao ili da neko nije došao u priliku da ima uvid, to ne znači da je trebao da tom konstatacijom dalje radi bez, recimo, jednog pretkoraka, da angažuje stručnjake koji će mu pomoći da dobije nešto nacrtano što je adekvatno postojećem stanju, a možemo da ga
nazovemo kao arhivski projekat. Dakle, vi ne biste krenuli u neke radove, na primjer vi kao građevinski inženjer, ne biste krenuli u neke radove, a da nemate uvid? Pa to je sad, ako pričamo ovim sledom, prvi korak je bio do projektanta. Ako projektant nije imao arhivski projekat... Moraju da ga ima, to kažete, moraju da ga ima. Pa trebao je da ga ima, jer na osnovu čega je on dalje radio razradu projekta za rekonstrukciju. Pa ne znamo, da. Dakle, evo da pitamo gospodina Dašića. Dakle, ovo što čujemo poslednjih dana, dakle, od nesreće pa do danas, i neke tvrdnje su se i potvrdile, da nije imao upotrebnu dozvolu, da nisu bili upućeni u prvobitni projekat, odnosno da nisu ga videli, nisu odnosno na njega radili ili dalju rekonstrukciju. Da li je to uobičajeno? Naravno da nije. To je jedna priča koja služi, po meni, da se zamagli odgovornost. Svi učesnici u ovom projektu imaju svoju vidu odgovornosti, ali hajde da krenemo redom. Zakon o planiranju izgradnji kao prvi korak propisuje izdavanje lokacijskih uslova. Znači, nakon toga se na osnovu lokacijskih uslova daje građevinska dozvola, pa se tek onda vrši prijava gradilišta i početka radova. To je korak koji zvanično, barem prema dokumentaciji koju mi imamo, nije uređen, čime je opet glavna odgovornost kod naručioca radova. U svakom slučaju, bilo šta da se desi, poenta je u tome da stručni ljudi treba da rade taj posao i da bilo ko iz struke projektanata koji su radili, apsolutno je potpuno po meni nelogično da su krenuli u ovaj posao bez uvida u originalni projekat, pogotovo što, eto, prema mnogim informacijama, on se nalazi, ne znam, i u arhivu u grada Novog Sada i u nekim drugim na fakultetu ili ne znam gde još. Tako da mislim da više ovo je jedan vid totalne neodgovornosti i ponašanja, kako je obično kažem, kao što postoji sve to trojstvo između projektanta, inženjera, izvođača radova i nadzora, kod nas je to neka vrsta trougla, bermudskog trougla, koji služi da sakrije bilo kakvu odgovornost i da se tu sakriju svi oni nestručni, neodgovorni i bahati. Nestručni su oni koji su krenuli da rade ovo bez pune informacije, neodgovorni su oni koji su znali šta se dešava, ali su ćutali iz nekih razloga, a bahati su oni iz političkog vrha koji su davali naređenja da to mora da bude gotovo do određenog datuma zbog nekakvih svečanih otvaranja. Tako da, generalno gledano, ako bismo najlakše pokušali da sumiramo ko je kriv, svi su krivi koji su bili učesnici tog projekta, od prvog do poslednjeg, sem inženjera Đajića koji je jedini radio u skladu sa Zakonom o planiranju i izgradnji, jer je primetio nelogičnosti, primetio je probleme, u pisanom obliku ih je dostavio projektantu i projektant iz nekih razloga nije to smatrao za shodno da dalje procesuira, što daje njemu jednu veliko breme odgovornosti zbog svega ovoga, pogotovo što, ajde, s druge strane, to je toliki nivo neistina koji se razotkrivaju jedna po jedna. Prvo, ono horsko pevanje predsednika i pratećih ministara koji su pričali da nadstrešnica nije bila u rekonstrukciji, pa sad ispada da jeste i tako redno. Recite mi, gospodine Dašiću, dakle, da li je rađen statički proračun pre postavljanja te stakleno-metalne konstrukcije koja je na kraju i propala? Dakle, da li su projektanti imali u vidu opasnost? Ili su i u tom smislu prevideli koje opasnosti mogu da stoje iza te stakleno-metalne konstrukcije koja je bila postavljena? Za sada, prema onim dokumentima koje imamo, imamo samo zahvaljujući nekim novinarima iz Nove ekonomije koji su uspjeli da izvuku te neke detalje. Projektant je uradio prethodni pregled i konstatovao da je statički konstruktivno zgrada bez ikakvih problema. A govorimo o kome? Dakle, ko je projektant u ovom, ko je preduzeće? CIP, državno preduzeće, dobro? Da, znamo, nego samo da budemo jasni. Da, i konstatovali su da u projektu piše da se radi ta nadstrešnica i piše da je nadstrešnica rađena, barem za sada koliko mi imamo informacije, bez naknadnog statičkog proračuna uticaja težine te dodatne konstrukcije na samu nadstrešnicu. Nažalost, ne znamo više, zato što je
taj kompletan projekat nadležno tužilaštvo sklonilo sa CEOPAS, Centra objedinjenih elektronskih procedura, i mi sad ne možemo da vidimo ostatak tih svezaka. Izgleda ih ima samo predsednik koji izgleda čita u časovima dokolice i tužilaštvo, po meni po potpuno nerazumljivom odlukom da se to skine sa uvida javnosti zbog interesa istrage. To je apsolutna jedna nebuloza koja na kraju krajeva više mi deluje kao pokušaj da se i u toj kompletnoj dokumentaciji naprave neka nedostajuća dva minuta kao naplatna rampa u Dojevcu koja će omogućiti da se zataška krivica onih koji su stvarno odgovorni. Dobro. Recite, gospodine. Ja mislim da će ovde biti jako teško da se nešto zataška. Ima puno pisanih tragova, ima puno elektronskih tragova. A da li je uobičajeno da se nešto skida sa ceo, pa evo, o čemu govori gospodin Dašić? Pa ja ne znam do sada da kad APR okači to, da se posle nekog vremena to skinu. Je se desilo do sada da... Ja ne znam to, ali moramo imati u vidu da istraga sad radi svoj neki posao. A mislim da ćemo brzo se složimo da oni to treba da rade u miru. A to sad što duže traje, opet ne znam na osnovu čega smo mi doneli neki zaključak da će to da bude prekstra, nakstra za 10 dana. Ali smo doneli zaključak da bi javnost trebalo da bude uključena i upoznata sa tokom istrage u onom smislu u kojem ona ne ugrožava dalje istragu. Najblaže rečeno, bilo bi korektno da se napravi jedno generalno saopštenje. Ili da vidimo lice tužioca. Bez detalja. Ili da vidimo lice tužioca koji bi nas uverio da radi svoj posao tako da ćemo epilog videti. Nemamo takve iskustva u skorašnjoj istoriji. Složit ćemo se. Složit ćemo se. Možda je ovo prvi put da se... Hajmo da, mislim da... Hajmo da pustimo, dakle. Ali vas da pitam ovo što je gospodin Dašić rekao da potvrdite ili da kažete da se radi drugačije. Dakle, projektant kada hoće da postavi neku konstrukciju na već postojeću, je li neobičajno da ne radi tu statički proračun? Nije uobičajeno i mislim da je to nemoguće da uradi, a odgovor bi onda bez tog tvrđenja bio da je mnogo hrabar i da je mogao da pretpostavi da mu to ne treba. Kako može da pretpostavi? Mislim da inženjerstvo se ne bazira na postavkama, nego mislim da je graditeljstvo mnogo ozbiljna nauka da bi se nešto prepustilo slučaju. Možemo da pričamo o vremenu, pa sad vidim da u poslednje vreme stalno se pozivamo ili pozivaju da nije bilo dovoljno vremena. Pa kad nije bilo dovoljno vremena, pojača se broj ljudi koji će to da savlada. A ko kaže to? Ko u tom trenutku kaže žurimo ili potrebno nam je do nekog datuma ili potrebno nam je da bi grad funkcionisao bolje? I ko je taj koji u tom trenutku kaže ne možemo s ovim kapacitetima, širimo? Ko je taj? Ako pričamo do dobijanja građevinske dozvole i dozvolu za gradnju, onda to uobičajeno pričamo sa projektantom da ga ubrzamo, ako smo investitori. Znači, država u ovom slučaju kaže CIP-u, ubrzajte radove i uradite sve što je potrebno. Je li tako? Pa iznad CIP-a postoji njegov naručilac, a to su prvo Železnice, pa onda sve dalje. A kad uđemo u fazu izvođenja, onda neko ko opet može da vas ubrzava, to je naručilac posla kao investitor kome se žuri. A šta nadzor kaže u tom trenutku? Evo, danas je Nova ekonomija otkrila da je francuska firma da stoji iza, dakle, nadzor se vrši u različitim segmentima, infrastrukturni, ali arhitektonski, radila je francuska firma, to je danas otkrila Nova ekonomija. Dakle, šta u tom slučaju kaže nadzor? Je li kaže polako, dakle moramo da ispitamo da li to može tako brzo ili ne? Ja mislim da se nadzor tu za vreme ne pita, odnosno za brzinu izvođenja. Ako utiče na... Ali je u pitanju, odnosno, ajde sad, možda sam malo nedorečen, naravno da nadzor kontroliše i kvalitet i tempo i način metodologija i ugradnje i svi detalje koji idu uz to, ali to pričamo kada se kasne. Ali kad pričamo da treba nešto da se ubrza, nadzor bi isto tako po nekoj logici stvari trebao da
u novom mrežnom planu utvrdi šta gde treba da se presluži da bi to vreme bilo održivo. Da. Gospodine Dašiću, rekli ste mi, razgovarali ste sa mnogim sudskim veštacima, ne žele da govore javno, ali sudeći po njihovom iskustvu, od vlasti čujemo komplikovana istraga, dugotrajna istraga, teško ćemo utvrditi. Je li to stvarno toliko teško da se utvrdi, ukoliko znamo sve ove stvari o kojima vi pričate, ko je zašta odgovoran, oni koji imaju te papire u rukama, znaju i imena, je li to onda teško utvrditi krivicu? Pa to je ta razlika kod nas između de facto i de jure. Mi de jure stvarno imamo fenomenalne zakone, sve je lepo propisano, imamo inženjersku komoru koja svojim licencama garantuje stručnost tih ljudi koji rade, imamo, da kažem, sve na papiru kao što bi trebalo da bude, ali u stvarnosti imamo stvari zbog kojih nam se i dešava ovo što se dešava, imamo tu prevagu politike, nažalost, iznad stručnosti. Ja sam siguran da jedan veliki broj tih ljudi koji su radili nisu bili srećni sa tim ubrzanjima radova pred otvaranje, kao što je govorio inženjer Đajić. Generalno, gledano, da se vratim na onaj sam početak, svi su krivi koji su učestvovali ovome, jer je očito tu bilo dosta propusta. Nije problem utvrditi činjenice, postoje stručni ljudi i postoji ta forenzika koja tačno može da utvrdi šta se desilo i kako se desilo. Da podsjetim samo, kad je pao nečuveni most u Italiji, koga svi koriste kao neki reper, u nedelju dana su se znali tačno rezultati zašto je pao i ja mislim za ovih 15 dana koliko mi imamo, već je prva grupa od nekih 30-40 ljudi bila u pritvoru. Mi sad imamo totalno drugačiju situaciju i svi ovi koraci, po meni, su više da bi se napravila jedna magla i da bi se razvodnila priča do nekog trenutka kad oni najodgovorniji bi trebali da se, da kažem, izmaknu. Ja i dalje tvrdim da je država Srbija, jer se ovde radi o prostornom planu posebne namene, da je cela ta železnička trasa do Mađarske rađena po zasebnom planu i da tu ministarstvo građevine snosi glavnu i odgovornost, bez obzira što daje, ne znam, sada prebacuje na korišćenje ili na upravljanje železnicama Srbije, ministarstvo je od početka do kraja bilo glavno za upravljanje i rukovođenje ovim projektom i snosi po zakonu o planiranju i izgradnji krivičnu pravnu odgovornost za što su pustili da radovi krenu bez svih dozvoli. Tu ne pričamo što upade, oni nisu imali ni sve dozvole koje bi im omogućile da krenu s radovima. Tako da jednostavno njihova greška i njihova krivica je dovela do toga da se kasnije pojave i ostale krivice. A tu sad, ako budemo krenuli u detalje, koliko su bili stručni ljudi koji su to radili, koliko su bili kvalitetni, koliko su bili možda primoravani da neke stvari gledaju lako ćemo zbog ubrzanja. To su već druge priče. E, za to će trebati malo više vremena. Ali generalno mi imamo jednog predsednika, dva premijera i tri ministra građevine koji snose veliki deo odgovornosti za ovo što se desi. Gospodine Dašiću, puno vam hvala što ste govorili za N1 i Newsnight. Ja još koji minut ostajem sa gospodinom Senicom. Dakle, za kraj, da li je previše optimistički očekivati ili barem priželjkivati da vlast posle ovakvog incidenta pošalje inspekcije, kontrole na ostale građevine da se vide ili da pojača tu vrstu aktivnosti, kako bi se videlo da li ostali projekti su ugroženi na sličan način? Je li to nešto što je previše utopijski očekivati ili bi to bilo poželjno da se uradi? Pa bilo bi više nego poželjno, samo ako bi moglo to, kako kažem, svi sad očekujemo jako brze korake i jako brze reakcije. Mislim da bi, ako ova nesreća iznudi takav korak, možda će neka varedna inspekcija da pronađe nešto na nekom drugom mestu.
ali to, ovo ne treba da bude jedno instant rešenje. Piše u zakonu na godinu dana, na dve godine, na pet godina, gde se ali pravi inspekcija. Ali očigledno, evo, svedočimo da se nije to radilo na godinu, na dva. Evo, koliko se dugo gradi, odnosno rekonstruiše železnička stanica, gospodin Dašić je sam rekao, promenilo su se dva premijera, nekoliko ministara. Dakle, kako da budemo sigurni da se ovo neće ponoviti? Kako da budemo sigurni da projekti koji su sada u toku se rade tako da se ne ubrzavaju, tako da se ne puštaju bez nekih upotrebnih dozvola, tako da se statički proračuni poštuju? Šta bi država trebalo da uradi da nas uveri da smo bezbedni? Pa za početak možda bi taj vanredni inspekcijski nadzor malo smanjio tenziju. Ali teško da možemo sada da odredimo jednoznačan i sveobuhvatan korak od koga počinje dalje da se odvijaju normalno stvari. Mi možemo da nađemo instant rešenje, ali treba pogledamo šta je levo i šta je desno od njega, šta je ispred, a šta je iza. Mogu da se povuku, a onda na kraju dođemo pa da podvučemo račun da vidimo šta smo uradili. Ne mislim sad ništa kad kažem da podvučemo račun, znači šta će taj novi korak ili vanredni inspekcijski nadzor da poboljša. Može da nešto utvrdi. Da nas uveri da smo bezbedni, da. Da, za početak. Mislim za početak da bi bilo jako dobro da se pogase teme da li su neki objekti bezbedni ili nisu bezbedni zato što nemaju građevinu ovu upotrebnu dozvolu, jer jednostavno podgrevanje te, kako da kažem, nervoze ne ide na dobro i ne ide na bolje, nikako. Hvala vam puno što ste bili gosti N1 i News Nighta, a mi idemo na kratku pauzu i nakon toga u goste nam dolazi studentkinja iz organizacije Stav Mila Pajić. A jučerašnju šestočasovnu blokadu u Novom Sadu kod stanične zgrade gde je 1. novembra u obrušenju nadstrešnice železničke stanice poginulo 15 osoba, nisu obeležili incidenti, već govornici i ono što su poručili okupljenima. Verujem, cenjeni sude, da dobro poznaješ ljude. Vi barem imate posla. Jer čud je čud, a sud je sud. Verujem, cenjena glavo, da si izučio pravo. Da svakom sudiš pošteno. Jer čast je čast, a vlast je vlast. I sve po zakonu. Zato sam prvi. Ne bi bilo ove krvi da je bilo sve po zakonu. Pa nek se zna. I ja to poštujem. Tu su paragrafi, pa zagradi, nek isto je i đavolu i đakonu. Nek su mi gazili njivom, mojom se sladili šljivom. Uvek je lopova bilo, jer čuk je čuk, a vuk je vuk. Nikada zlotvora dosta, suša mi uništi bostan. I led se prospe pred žetvu, a led je led, a jed je jed. I prekardašila. Ništa govori, ništa besede, nego bes. Akcija, akcija, akcija poput ove danas ovde. Jer mi smo besni, tužni, ljuti, ranjeni, ali nismo bespomoćni. Mi smo ljudi kojima ovo nije normalno i zato se osjećamo loše. Normalno je da se osjećamo loše. Zato ostavljamo krvave tragove. Zato ostavljamo farbu koja liči na krvave tragove. Zato ih podsjećamo da smo mi normalni, a oni su ludaci, bre! Gošća News Nighta je studentkinja i aktivistkinja iz organizacije Stav Mila Pajić. Dobroveče, hvala puno što si ovde. Evo, čuli smo govore od juče i sada ovo poslednje što je rekla Jelena Stupljanin, dakle, mi smo ti koji smo normalni, nama ovo više ništa nije normalno. Dakle, šta je prestalo više
da trigeruje ljude, da neke stvari prihvate. Dakle, šta je ono što, kako je ona juče rekla, naš, čini da se osjećamo kao da smo prikovani ekserima? Jeste, mislim da je najveća opasnost zapravo ispasti iz šoka, tačnije kada prestane da nas šokira korupcija, kada prestane da nas šokira podrugljivanje i upiranje prstom u mlade, u aktiviste, kada prestane da nas šokira umiranje ljudi i ubijanje ljudi, u tom trenutku znamo da smo baš u lošem jednom stadijumu društva. Mi se sad nalazimo u malo boljem i dalje držimo nos iznad vode. Verujem da je i van Novog Sada šok i dalje aktivan, a za Novi Sad mogu da garantujem da jeste. U Novom Sadu se i danas, ja sam sad došla iz Novog Sada. Čime? Vozom. Sa Petrova Radina? Tako je, tako je. Ali se u Novom Sadu i dalje osjeća stanje šoka. Ljudi prosto ne vide više svoj grad i gledaju zapravo olupinu Novog Sada na svakom ćošku. Da, sve vrijeme čujemo od kogod da dođe iz Novog Sada ili je iz Novog Sada, dakle govori o tome ovaj grad više nije ono što je bio, ovo nas je nepovratno promenilo. Dakle, je li to emocija koju čitaš kad razgovaraš sa ljudima iz njihovih reakcija, iz njihovih priča? Apsolutno, ove blokade i blokada Varadinskog mosta i blokada ispred platoa železničke stanice su prvo meni, pored toga što su veoma značajne, pogotovo za pritisak i pogotovo za podsjećanje zapravo onoga što se dogodilo, na podsjećanje, ali meni su značajne da vidim kako građani zapravo šta osjećaju i kako doživljavaju tu pogibiju 15 ljudi na železničkoj stanici. I ono što sam ja shvatila juče jeste da Novi Sad jeste nepovratno otišao u bol, nepovratno otišao u bes i nepovratno otišao u nadu i odlučnost da mora drugačije. A mislim da je ključni razlog za to, to što je zapravo železnička stanica jedina stanica u Novom Sadu, jedino mesto u Novom Sadu koje zaista povezuje sve građane, sve građanke. Nema nikoga ko nije jednom bio na toj železničkoj stanici. Nje više nema. Jednom prišla mi je jedna žena juče i rekla mi je na blokadi, rekla mi je ne može da pogleda. Ona je sve vrijeme bila, 6 sati je bila ispred te železničke stanice i nije mogla da je pogleda uopšte, a to je njena stanica, to je njen grad. I mislim da je Novi Sad sada promenjen, ali da također očekuje promenu. Mm-hmm. Gledali smo 6 sati vašu blokadu, stajanje, ti si nekoliko puta pozivala na smirenost, nije bilo incidenata, sem jednog, o tome ćemo posle, dakle, ali 6 sati nije bilo incidenata, nije bilo onih vozača koji nisu razumeli zbog čega neko tu stoji. Dakle, sve je prošlo bez jedne loše slike ili scene. Tako je, jeste. Došli su ljudi koji čekaju da nešto urade, došli su ljudi koji su spremni da to sami urade i mislim da je to najveći uspeh i ovih blokada, to što je svako, makar je to moj dojam, shvatio da mora da preuzme individualnu odgovornost. Isto kao što je svako shvatio da je ugrožen na svakom koraku, mislim da je posljedično tome zapravo shvatio i da mora sam da ostavi šaku i to je jedan talas koji sada ne može da se zaustavi. Ono što je strašno jeste da strašno je to što je u Novom, ja sam zapravo prepuna emocija i sama i ne mogu da nađem pravu reč šta je to što se osjeti u vazduhu. Meni je prosto neverovatno da je sad drugačije i verujem da će ostati drugačije već koliko dana. Tako da, ali kažem ponovo, ono što je najvažnije jeste da je svako od tih ljudi, pa i oni koji nisu došli, stao i rekao sada je bitno da budemo svesni sebe, da budemo svesni svog okruženja i da budemo svesni svoje odgovornosti. Evo gledamo, sad smo malo pre nas, dok si pričala, videli smo video koji pokazuje kako se crveni otisci ostavljaju. Posle su ih sprali, spirali su ih sa ulica. Zašto? Zašto je nekom bilo važno da ulice posle toga moraju da se očiste? Ovoj vlasti koja se pravi da nije autoritarna i da nije potpuno centralizovana, je jako bitno da ne ostane ni jedan trag otpora, da li na ulici, da li na bilo kom drugom mestu, a kamoli u bilo kojoj instituciji ili mesta gdje se donose neke odluke.
Iako im je bitno da speru tragove krvi koje ostavljaju za sebe. Ono što ne može da se opere je krv sa ruku, a krv sa ruku njihovih teče već dugo. Ova tragedija koja se desila, ovaj zločin koji se desio u Novom Sadu, je samo bio pokazatelj da smo svi ugroženi, da nisu ugroženi samo oni koji su glasni, da nisu ugroženi samo novinari, da nisu ugroženi samo aktivisti, da je svako ugrožen od korupcije i da mi moramo protiv toga da se borimo. Dakle, njima je bitno da speru te tragove, iako je ceo Novi Sad znao da ulice jesu krvave, bez obzira na to da li će sutradan da se probude na tom bulevaru i da ne vide zapravo otiske na podu. Mm-hmm. Videli smo i Belu Golubicu koja je u krvi, u kojim ste simbolično hteli da prenesete emociju kako se sad osjećaju stanovnici, građani i građanke Novog Sada. Sada mi kažeš, došla sam vozom, više ne sa te stanice sa kojom si dolazila, pa nekoliko puta i ovdje u emisiju, a i često na proteste u Beograd, nego na Petrovaradinsku, koja sada je preuzela ulogu. Kako uopšte funkcioniše sada? Je li ta stanica bezbedna? U smislu, videli smo preskakanja preko pruga. Kako sada uopšte se odvija tu železnički saobraćaj? A i kako se osjećaju ljudi koji tu čekaju sad ovaj voz, a ne više na onom mjestu na kome su ranije? Komentarišu, razgovaraju međusobno. I da li je bezbedna ili nije, ja zaista nisam stručna o tome da pričam. Ono što mogu da kažem je da prvi put kad sam otišla na tu stanicu mi je bilo prirodno da stane malo sa strane. I zapitala sam se zašto sam to uradila i shvatila da sam se podsvesno zapravo uplašila toga što stojim ispod neke nastrešnice. Ono što je sramno jeste da je u prvih nedelju dana, ako ne i sada, ja sad posljednji put nisam vidjela taj autobus, organizovan jedan autobus gradski koji vozi od stanice u Petrovaradinu do železničke stanice u Novom Sadu, koji se naplaćuje. Koji se naplaćuje, stanica koja nema kapaciteta za početak za toliki broj ljudi koliko je imala glavna železnička stanica, sada se sjati u jedan autobus od kog na kraju dana neko zaradi. Mm-hmm. I to je ono što je po mom mišljenju izuzetno sramno i što sami ljudi sada shvataju i sami daju otpor tome i neće da idu tim autobusom. Tako da mislim da se to desilo u Novom Sadu, da je nas sve udario jedan šamar i da smo mi svi sada shvatili, e pa ne može. Ne, evo ja ću sada da kažem, neću to da radim. Mm-hmm. Tebe su ih hapsili u noći protesta. Dakle, opisala si to kao kidnapovanje. Jer su ti ljudi na kraju koji su te uhapsili rekli zašto su te hapsili, ko su oni i kako si se uopšte osjećala tih nekoliko sati dok si bila tamo? Ja i dalje ne znam ko su bili ti ljudi. Nisu ti se predstavili? Ne, niko mi se nije predstavio. Dakle, Doroteja, moja koleginica, ja smo bile na istoj toj železničkoj stanici u Petrovaradinu i opkolili su nas neki muškarci obučeni u crno koji su prišli i rekli pođite sa nama. Ja sam učena da ne polazim ni sa kim ko mi je nepoznat, pogotovo ne u nepoznat auto, u nepoznatom smjeru. Na kraju sam bila primorana na to tako što su oni mene podigli zapravo i ubacili u taj crni auto sa zatamljenim staklima. Ja dok sam se vozila, tek sam naknadno dobila informaciju gde idem. I to pogrešno. Kako? Jel su ti rekli mi smo ti i ti, vodimo te tu i tu ili je čutnja sve vreme u tom kombiju? Ne, dakle ja sam tražila da se oni legitimišu. Jedan od njih jeste, njih je bilo trojica koji su trebali mene da sprovedu do tebe tog jednu automobila. Da. Jedan se navodno legitimisao, tačnije on je izvadio značku, ali mi je nije pokazao. Ja i dalje ne znam da li je to značka, to je nešto što treba da izgleda kao značka, ali ja sam videla fotrolu i ništa više od toga. To je prva stvar. Druga stvar, oni nisu htjeli da razgovaraju sa mnom, rekli su mi samo da se smirim i da sam bezbedna i da idemo u policijsku upravu. Mi na kraju nismo išli u policijsku upravu, nego u BIU. I ono što je jako bitno jeste da mene do kraja niko nije legitimisao. Ja ni u jednom trenutku nisam nikome dala ličnu kartu. Kada smo došli u tu BIU, tu su bili neki ljudi koji podsjećaju na inspektore. Ja sam ih pitala da li ste vi inspektori, oni se nisu predstavili, rekli su da jesmo. I to je to, nisu pokazali ništa. Ne, si znala da si u sedištu BIU, to je bilo tako jasno, je. Prepoznala si, dobro? Prepoznala sam zgradu, ali ono čemu se radi, ono što je najbitnije jeste da niko mene nije legitimisao, niko od njih se nije legitimisao, ne postoji ni jedan zvanični zapisnik koji je vođen sa tog sastanka. I naši advokati koji su nas tražili dok smo nas bile tamo 3,5 sata su dobili informaciju i od MUP-a i od BIA da se mi ne nalazimo ni u jednoj ni u drugoj instituciji. Dakle, oni su slagali vaše advokate da niste u BIA? Ili su slagali, ili je nešto rađeno potpuno van protokola, ili je neko treće lice, neka parapolicija, ne znam zaista o kome se radi, koji je isti u prostorije BIA.
To su dva moguće scenarija, jer mi nismo bile u sistemu ni jedna od tih bezbednostnih služb. To deluje veoma zastrašujuće. Jel se plašiš? Jel se plaše tvoji roditelji? Da li uopšte, kad izađeš napolje, razmišljaš o tome da bi opet neko mogao da te podigne i odnese negde? Ne plašim se. Mislim da, za početak, oni nas sve jačaju tim različitim situacijama kojima nas izlažu. Sve represivne mere, kada ih jednom naučiš, drugi put su već mnogo manje strašne. Ne plašim se zato što vrlo dobro znam zašto ovo radimo i zato što ja ne mogu, prosto sad mi već želudac ne da da sedim skrštenih ruku, s druge strane mi ne da da odem iz Srbije. Inače, taj jedan inspektor jeste rekao kako ima lepih mastera u Danskoj, tako da pretpostavljam da je to bio predlog da bi možda bilo korisno da se ja preselim u neku Dansku. Ali ti ostaješ ovdje i ostaješ u Novom Sadu. Tako. I sad volila bi za kraj da kažeš ovo što si mi pričala pre nego što si došla, pre nego što je bile su reklame. Dakle, rekla si mi, ostala si ovdje, studiraš novinarstvo i sada si na praksi u Novosadskom dnevniku. Treba da pišeš temu, izabrala si šta i da li će ta priča biti objavljena? Tako je, novinarstvo u Novom Sadu ima praksu iz svih žanrova medija, između ostalog i štampe. I mi radimo praksu u Novosadskom listu Dnevnik, koji je danas rekao da nema potrebe da pišemo o protestima, da protesti ne spadaju u rubriku koja se zove Novosadska hronika i da ja o tome ne smem da pišem. Tako da Dnevnik nije sada tema. Tema je da mediji, jedan deo medija ili ne izveštava ili izvrće ruglu ono što se na ulicama Novog Sada prevashodno dešava. Ali ono što sam ja sigurna da bez obzira što su oni svoja vrata koja su već dugo zatvorena, a i prozori, zatvorili i na ove proteste, da ljudi i dalje vide šta se dešava i da i dalje osjećaju potrebu da se izbore za početak za svoj život, a onda i za dostojanstvo, a na kraju dana za pravdu i odgovornost onih koji su usmrtili 15 ljudi. Hvala puno što si bila gošća N1 i Njoz Najta. Ovim gostovanjem završavamo emisiju. Sve najvažnije informacije potražite na našem sajtu. Ostanite u N1, slijedi Global Fokus sa Dušanom Mlađenovićem. Prijatna noć.